na veliki dan, veliki petak, ili u našem ovde kraju raspeti petak, je Isus Hristos razapet na krstu na brdu Golgoti iznad Jerusalima. I u spomen na taj dan, to je najtužniji dan za hrišćane, se iznosi sveta plaštanica, to je, ono simboliše polaganje Isusa Hrista u grob. Ono je platno na kojem je upravo i naslikan Gospod naš Isus Hristos kako leži položen u grobu, uvijen u pogrebne povoje, i upravo to i platno predstavlja, i to je jedna velika simbolika u ovom kraju, provlačenje ispod plaštanice. I mi ćemo upravo sutra u malo izmenjenom vremenskom terminu zbog zabrane od 17 časova, mi ćemo izneti plaštanicu u 12 časova i naravno ne zatvaramo crkvu niti zatvaramo kapiju, tako da svako ko želi može da dođe, da se pokloni. Naravno, svako možda poštuje odredbe koje je propisala naša država i da nosi zaštitnu opremu i da zdrži ostojanje, ne mora da celiva ikone, znači može i na taj način svi da dođu ko želi da se pokloni, naravno koliko ima vremena do 17 časova, da bi taj dan proveli u miru. Uveče ćemo služiti, to je već kad je zabrana, služimo statije, opelo Hristovo, gde se pevaju pogrebne pesme Isusu.